Ono što takođe moram da kažem je i da pozovem naravno zainteresovane učesnike da se prijave, svi oni koji žele znači da učestvuju u plivanju, da se prijave i popune, kompletiraju prijavu i daju svoje izjave u gradskoj upravi. One se podnose elektronskim putem, naravno i lično kod sekretarice gradonačelnika, ovog puta samo u gradskoj upravi, nećemo u sportskom savezu kao što je bilo ranijih godina. Dakle, svi zainteresovani su za prijavljivanje, znači zadužena sekretarica gradonačelnika, kod nje se prijave popunjavaju, a naravno može i elektronskim putem. Za sada imamo dve prijave koje su stigle ukoliko danas. Prijave se mogu podneti do petka do 12 časova. Mogu da se prijave svi oni koji smatraju sebe sposobnim da mogu da podnesu i hladnoću i vodu tog dana koja će biti, kako imamo najave, hladna, jer će subota je, bar vremenske prognoze tako kažu, čak i kiša. Znači svi oni koji se smatraju sposobnim da mogu to da podnesu, naravno ukoliko zdravstveni radnici to budu dozvolili, moći će da se prijave za ovo plivanje.